Dobar dan, poštovani naši, ja sam Marija Lošić ispred kompanije New Life Turkey i sa mnom je naravno moja koleginica Marina. Nas dve smo danas sad dovele u jedan od naših stanova, tačnije jedan od dva naša stana koji su još uvek ostali slobodni u Čaršiji 1. Stan se nalazi na 5. spratu, 1+1 i 50 metara kvadratnih, bez nameštaja, a šta imamo unutra i kako mi to pravimo, sada ćemo vam pokažemo zajedno. Naravno, u samom ulasku u stan imamo jedna izuzetno kvalitetna vrata, protivprovalna, kao što možete da vidite, i dizajnerski jako lepa. Imamo jedan hodnik, sa desne strane je ostavljen prostor gde treba da se stavi za veš mašina i imamo boje, što je u zimskim danima, verujte mi, sjajna stvar, i naravno mesto za plakar, za ostavljanje jakne, cipela i dodatnih stvari što se toga tiče. Zatim, iz samog hodnika sa leve strane, odmah pred vrata, ulazimo u kupatilo, koje je onako kvadraturom, možemo reći, potpuno odgovarajući za jedan stan od 55 metara kvadratnih. Sva keramika je zaista od visokog kvaliteta i imamo tuš kabinu kao i centralnu ventilaciju. Zatim, pravo od ulaznih vrata ulazimo u spavaću sobu. Spavaća soba je također kvadraturom, taman za jedan bračni krevet, garderobe i možda još nekih par detalja. Sjajna stvar je zato što ona ima zaista visoke plafone koji su iznad standarda, malo od jegora, pričat ću ja tiše. Tako da ona vizualno daje zaista dosta prostraniji i veći prostor, ovako vizualno. I naravno, rasveta i u ovom stanu je, kao što možete da vidite, vrlo interesantna. I naravno, Marina uvek voli da pokaže pogled, a pogled iz spavaće sobe je lep. Nije savršen, ali je lep. I sad idemo dalje. Stolarija je bele boje, i to je sve što ću reći o njoj, i naravno visokog kvaliteta. Ulazimo u jedan dnevni boravak sa kuhinjom i kada uđete u njega sa desne strane imamo kuhinju. Što se tiče same kuhinje, dobijate sve elemente koji su poprilično duboki i ima ih zaista dosta. Naravno, ovo je mesto za frižider, rena, ploča i mesto za veš mašinu. Ploča je od granita i keramika je zaista dizajnerski jako lepa. A ono što je super, ako mene pitate, što u stan dobijete kao ostrvo koje vam zaista može služiti i kao trpezarijski sto za ručavanje, ušteda u budžetu, prvenstveno, a sa druge strane i samom prostoru. Naravno, i ova soba je puna prozora i prirodne svetlosti. Stolarija je također izuzetno kvalitetna, kao i sve što dolazi uz sam stan. A ono što je jako lepo je što imamo i komarnike dodatno. I naravno, najlepša stvar je ono što nam je specifična za naše stanove, da naše stanove imaju zaista izuzetno velike terase koje vi koristite od nekih 8 do 9 meseci kao drugi dnevni boravak. I ako pričamo o jednom stanu 1+1, 55 metara kvadratnih, ovo je zaista jedna velika terasa, a meni se iskreno njen pod jako dopada. Sam pogled sa ove terase možete da vidite more, naravno nije to čist pogled na more, da se razumemo, i zaista ne znamo da li će ovde da dođu neke nove konstrukcije, ali o tom potom, apsolutno je mesto u izgradnji. I da rezimiramo, znači nalazimo se u Čaršiji 1, našem prvom pilot projektu. Na 5. spratu stan je 55 metara kvadratnih, jedna soba, jedna spavaća soba, jedna dnevni boravak sa kuhinjom, kupatilo, hodnik, velika terasa kao što možete da vidite. Naravno, stan je nenamešten,
i cena ovako jednog stana je 59.500 €. Mislim da je cena zaista fantastična. A mi se nalazimo naravno na nekih 1500-600 metara od dve najlepše plaže i samo na nekih kilometar od samog centra Avsalara. I što se mene tiče, ja bih želela da vas još jednom pozdravim ispred celog tima New Life Turkey. Ja sam Marija Lošić, sa mnom je Marina. Hvala vam puno što nas pratite i vidimo se do sledećeg videa. Prijetno!